Nakon dogradnje dve nove prostorije i celokupnog opremanja novim nameštajem koje je finansirala Turska razvojna agencija, ostalo je da se uradi i adaptacija dvorišta. Iako to prvobitnim planom i budžetom nije bilo predviđeno, zaposleni u ovoj predškolskoj ustanovi rešili su da se obrate i drugim potencijalnim donatorima. Predškolska ustanova Miša Cvijović vodi neprestanu brigu o poboljšanju kvaliteta za rad i boravak dece u okviru naših vrtića. U vezi sa tim mi smo uputili jednu molbu za donaciju javnom preduzeću Srbije šume, šumskoj upravi u Prijepolju za donaciju ove pečurke koju vidite ovdje iza mene. Upravo danas oni su tu našu molbu uslišili i poslali nam ovu vrednu pečurku. U okviru restauracije dvorišta prethodne donacije Razvojne agencije TIKA uređenje, celokupno uređenje dvorišta nije bilo planirano. Stoga smo mi smatrali da će ova pečurka dodatno upotpuniti ovaj prostor. Osim estetskog značaja za ovu površinu ovde, ova pečurka ima izuzetan funkcionalni značaj u smislu da se zahvaljujući njoj mogu organizovati određene vaspitno-obrazovne aktivnosti i ogledni časovi dece u prirodi. Prostor oko samog vrtića bit će oplemenjen i novim spravama za igru, a stare će dobiti novi izgled. U narednom periodu očekujemo sprave iz donacije Razvojne agencije TIKA i u okviru organizacije same naše predškolske ustanove mi ćemo urediti zelenilo okolo vrtića. Na proleće, kada svi radovi na uređenju dvorišta budu završeni, direktorka najavljuje da će biti upriličena i svečanost povodom dogradnje objekta, kada se očekuje i dolazak predstavnika donatora iz Turske.